Poštovani prijatelji, dobar dan. Evo, ova današnja emisija, kao što sam obećao, je snimljena u Kabazonu. To je outlet koji se nalazi na putu Los Angeles Palm Springs. Jako je blizu Palm Springsu i odmah se nalazi tu neposredno pored tog kazina Morango. Morango je zaista popularno mesto u zadnje vreme, pogotovo što se reklama za Morango može vidjeti na svim lokalnim televizijskim stanicama ovdje u Los Angelesu. Kako i ne bi, jer to je kazino, mesto za provod i zabavu, a da nema reklame, malo ko bi verovatno i došao da se tu kocka, ali je reklama prisutna, pa ljudi dolaze i svraćaju. Kao što rekao, odmah pored tog velikog kazina se nalazi ogroman outlet centar, gde se nalaze gotovo sve svetske firme, Prada, Gucci, Dolce & Gabbana, Ralph Lauren, nema šta nema. Svega ima i sve je, kako kažu, po sniženim cenama. Snižene cene su od 20, 40, a ono što je na clearance-u, što se rešavaju ti stvari, to ide i do 70%. Tako da, šta znam, mi smo tu proveli jedno 3-4 sata smo se šetali, ulazili smo u par tih radnji. Najviše smo ušli, pravo da vam kažem, da se vidi nešto, a i da se malo ohladimo, jer napolju je bilo 46 stepeni. Kako to izgleda kupovati na 46 stepeni, pa evo vidite i sami. Sa sve one ljude koji imaju malo slabije srce, to ne preporučujem, jer vi ulazite sa 46 stepeni na nekih 20 u air condition i to vas čeka odmah zajedno kako uđete na vrata, pa kad izlazite napolju opet, tako da su to neke klimatske promjene koje ljudima koji imaju problema sa srcem, sa zdravljem, mogu zaista da donesu više štete nego koristi, ali šta ćete, ljudi dolaze ovde, mnogi su došli tu ili do Moranga ili su išli u Palm Springs na neki odmora i onda su ajde svratili tu uspud da pazare da vide šta ima i kako ima. Nisu bile neke velike gužve, jedino se čekalo, ja mislim, ispred Gucci-a ili tako još neke radnje koje su bile zaista ovako, imali su neke restrikcije vezano za broj ljudi koji može da bude u radnji, jer još uvek tu važe neke restrikcije vezane za taj koronavirus koji, ko zna, možda će se ponovo pojaviti, možda neće, nemam pojma, ali definitivno jako puno ljudi nosi maske i dalje i to se može vidjeti. Sad možete zamisliti da se šetate napolju na 46 stepeni i u stoji osim još i nosite masku. Pa se onda uđe unutra i tako dalje. I sad ja stvarno ne znam koji to virus može da priživi na 46 stepeni. Ne, čini mi se da ne bi trebalo, ali sad šta je tu je, da ne pričam o tome. Evo, u tim outletima ima da se nađu krpice kao krpice, ali da su te krpice toliko skupe, sada ja stvarno nisam znao. Prvi outlet u koji smo ušli je bio Ralph Lauren. I sad, mene tu baš nešto i ne zanima mnogo, ali žena kaže, ajde vidimo za tebe nešto, da vidimo za tebe, pogledaj za tebe nešto. Ja odem, pogledam, prva košulja, $125. Ja, lepa košulja i sve to, ali $125, outlet, pa ne znam baš koliko to stvarno vredi, ali ja, da budem iskren, nisam baš nešto puno ni kupovo, niti volim da kupujem, niti volim da idem po prodavnicama. Uglavnom, mi žena kupuje ili ćerka stvari koje ja nosim i poneki put kupujem i tako neke skupe cipele. Jednom prilikom sam za rođendan dobio jedne izuzetno, izuzetno skupe cipele. To je bila Prada i to je, poslije ćemo pokazati koliko ta Prada sada košta i čini mi se da cena je nije tako strašna s obzirom da je to ipak dobra koža i cipele, što ja uvijek znam da kažem, ne smrde noge kada nosiš takve cipele. Jer ima puno tih i garderobe i puno te obuće koja je puna plastike i puna tih nekih sintetičkih materijala i verujte mi, možete da vodite računa koliko god hoćete, još ako obučete neke čarape koje su sintetičke, nije baš prijatno kad se čovjek izuje. A kažem vam, ta Prada, ja sam to nosio dok se nisu totalno izlizale, nosio bi to i dan danas, nego žena bacila, kaže, nemoj više da me brukaš, nosiš te cipele više od 10 godina. Šta da radim, kad su bile udobne i kaže, mislim, neverovatna koža i super je. I onda kažem, eto ti
ti te cene tih roba, koliko su i uopšte koliko su te krpice više jeftine ili skupe ili nemam pojma. Meni to nikada nisam, mislim da me pitate nešto za fotoaparate, kamere, koliko koja košta, sve bi znao da vam kažem, a da mi kažete koliko koštaju te majice, da majica možda košta 115 dolara, malo mi je mnogo, čoveče. To je Ralph Lauren kao neka firma sad. Koliko to ta firma znači nešto, meni ne znači ništa, pravda vam kažem, mislim, potpuno mi sve jedno. Mi u blizini, tamo gde živimo u Long Beachu, imamo isto jedan veliki Pike Outlet, da ima dosta tih raznoraznih firmi, ima tu manje poznatih firmi, ali sasvim pristojne robe. Imamo i taj Nike gde je uvek gužva, a čak je i ovde ispred Nike-a bila tako velika gužva da prosto ne mogu da verujem, mislim, eto. Ljudi dođu, čekaju, kupuju. Pa evo, pogledajte tako neke stvari da vidite kako to izgleda i koliko to vama se čini jeftino, da li to jeftino ili skupo, nemam pojma, ali u principu, na kraju kad smo već pošli kući, smo ušli u Pradu, ajde da vidimo kako izgledaju, mislim, nismo gledali torbe, verovatno su skupe, ali smo pogledali par nekih cipela. Prosečna cena za muške cipele je od 500 do 600, 700 dolara. Ženske cipele, isto tako nešto slično. Moja žena čak se više gledala neke papuče, koje su ono, donji deo je konopac, onako uvijen, a gornji deo je platno, to je koštalo nešto skoro 350 dolara. Mislim, malo previše. I što najgore, uopšte nisu udobne, mislim, to je... Ali to je ime. Kad čovjek kupuje marku, onda to mora i da plati. Ista stvar i sa kolima. Mislim, po meni najgori auto koji se prodaje u Americi je Range Rover, a to je jako skupo auto i to uglavnom vole da voze ljudi koji su malo došli do para i sad kao ajde se pokažu, pa kao voze Range Rover. Isto tako i Mercedes. Mercedes je u Americi ono, baš auto koji se veoma često kvari, koji ima probleme sa kompjuterima i sa svim ostalim stvarima. E sad, ima verovatno i modela koji su manje kvarljivi, ali sve to što je novo u zadnje vreme se vrlo lako kvari. Da, ispred Dolce, malo se čeka go Dolce Gabbana, ali nije više gužva. Znači ovde sam bio u polu da gledam, ima svega i svačega, lepo, šareno, fino. Koliko šta košta u Beogradu, koliko šta košta ovde, ne znam, ovde je verovatno mnogo jeftinije nego u Beogradu, ali meni, brate, skupo za majicu dan 100 dolara, za košulju 150. Ovde odmah prema garaži, ima malo i hrane da se kupi. Ja verujem da je ovde preko zime fenomenalno, da je ovde zaista preko dana, ono, bude 15-20 stepeni sunce, ali sada ovo preko leta ima naroda i dalje. Pakleno vruć. I maskirani ljudi. Gledao sam danas ovaj neki video, onaj Helmcast, pa sam neki ekonomista govori šta, kako treba, u šta treba sada ko ima malo keša pretvoriti pare.
Pa nema ništa sigurno, ljudi, nema ništa sigurno. Ili da se kupi tako neka garderoba, se troše pare na bez veze, ili da se čuva za teška vremena koja dolaze. Ali ne dolaze za sve. Ima ih puno koji su se oparili u zadnje vreme. A vidim, Gucci se čeka ovde, vidiš, da se uđe. Limitirano. Evo, ovde se čeka u mnogim radnjama. Da. Kakva je vrućina. A? Ajde. Bežana torba iz Kopča. Jesu. Valjde. Iz Oki gubio za rođenje. Evo, poštovani prijatelji, sad sam se vratio iz tog outleta. Došli smo ovde blizu kuće i svratili do ove prodavnice koja se zove El Super. To je prodavnica meksička i tu je dosta jeftina hrana i samoposluga. U odnosu na, recimo, onaj outlet centar gde se nalaze te super skupe prodavnice i gde je odmah u blizini i taj kazino Morango. Sve je to napravljeno, sve to neko planira, dizajnira kako će, šta će, gde da postavi. U Americi se živi onako kako čovek može sebi da isplanira. Znači, ima tih krajeva koji su jeftiniji za život, gde ima prodavnica u kojoj se može kupiti jeftinija hrana, a opet ima i onih gde je sve to dva do tri puta skuplje. Da li je to kvalitetnije i bolje? Pa verovatno jeste, jer sve ima prema ceni. Znate, ono, koliko para, toliko muzike, tako da isto i koliko para za hranu. Zavisi da li će ta hrana biti genetski modifikovana ili će biti koliko toliko organik ili zdrava. I sad, kad se čovjek pita šta da jede danas u današnje vreme, kada je, ono, odeš u prodavnicu i kad bi čovjek pogledao sve ono na slici i kako to izgleda, sve je fenomenalno. Ali kad počneš čitaš tu neke sastojke, šta sve ima u svoj toj hrani, moja žena, inače, po tom pitanju veoma rigorozna, pošto je ona, inače, i dijetetičar po struci, tako da vodi računa šta jedemo. I veoma često uđe u prodavnicu i izađe samo sa par stvari. Samo sa par stvari, nažalost, jer nema te prirodne, zdrave hrane od koje čovek neće posle imati problema i sa želucem, i sa jednjakom, i sa mnogo, mnogo drugih problema. Ono što se može primetiti u Americi je Dejan Lučić je danas u zadnjem videu koji je danas stavio, napisao kako je, u stvari pričao, kako u Americi ima 50 miliona ljudi koji gladuju, koji nemaju da jedu. Ja bih to da malo opovrgnem. Prvo i osnovno, u Americi niko ne gladuje. Ovde se toliko hrane baca da to prosto nije normalno. Stvarno je nenormalno. Mislim, to samo te bačene hrane, malte ne može cela Afrika da se prehrani. Ali
Ima jako puno ljudi koji žive na ulici, jako puno ljudi koji su beskućnici, već sam i rekao u prethodnom videu da kada bi taj zakon o evictions, znači o izbacivanju ljudi koji ne plaćaju rentu, stupio na snagu, bio bi duplo veći broj tih beskućnika i ja mislim da je to sad neka strategija države da bi se to koliko toliko ublažilo i da se taj teret podnosi podjednako. Tako da mnogi kuće vlasnici i oni koji izdaju te stanove, apartmane, imaju sada velike probleme sa ljudima koji ne žele da plate i koji žele da iskoriste taj moment da ono, sve te pogodnosti koje država pruža, jer jedan moj dobar prijatelj koji je dosta imućan kada je saznao da ne mora da plaća kredit za svoje kuće koje ima nekoliko i da se neće obračunavati kamata, što je najvažnije za taj period dok ne plaća, on jednostavno čovjek prestao da plaća i te pare počeo da koristi za neke druge stvari. Verovatno je znao kako da ih iskoristi, verovatno ih je čak i oplodio i napravio možda još nešto, ali to su neke čudne okolnosti koje se sad trenutno događaju u Americi. Inače, u onom outletu, ja ne vidim tamo ništa da je specijalno jeftino, ili je stvarno dolar i uopšte ta inflacija toliko skočila da je to neverovatno. Mada ne bih ni to rekao. Evo ja da uporedim samo sad sa jednim proizvodom. Ušli smo i tu prodavnicu Prada, koja je, znate svi šta je Prada, skupa prodavnica, kožna galanterija, jako skupa, torbe, cipela i tako dalje. I sad svojevremeno, ja sam davnih godina, pre jedno 15 godina, dobio za svoj rođendan poklon jedne Prada cipele, koje je tad moja žena to platila 200 evra. 200 evra. Takve iste cipele sada koštaju ovde 550 dolara. Znači, duplo skuplje. Ali to je bilo pre 15 godina. Sve cene su umeđu vremenu skočile ne 100%, nego 300 i 400%. Znači, te cipele bi u principu sad trebale na osnovu tog poređenja da koštaju bar jedno 800 do 1000 dolara. One koštaju samo 525, što je velika cifra. I ne vidi da se nešto baš narod otima da ga kupuje, ali to je neka realnost. Mnoge stvari će sada pojeftiniti. Pojeftiniti kad bi se to pravilo, to neko poređenje. Kolika je inflacija, koliko bi to trebalo da prati inflaciju, ali otprilike kao isto i automobili. Automobili jesu poskupili dosta, ali nekoliko je stvarno realno taj novac izgubio vrednost. U šta pretvoriti tu neku siću, tu neku rezervu za penziju, to je veliko pitanje. Šta god da čovjek investira, sve gubi vrednost. Moj penzioni fond koji uplaćujem, taj 401k, je izgubio 10% u zadnjih mjeseci i po dana. Da će gubiti dalje, da će pasti još ili će se povratiti na neku cifru koja je bila, to je veliko pitanje. Ali živimo kako živimo, nema tu šta. Preživali smo i ono najveću inflaciju u Srbiji, Jugoslaviji, koja je bila za vreme Slobodana Miloševića, pa ćemo preživjeti i ovo sadašnje. I ovo sadašnju recesiju koja dolazi i u Evropi i u celom svetu. A i ovde u Americi najvjerovatnije. Pa vidjet ćemo kako će to da se završi. U principu, sad trenutno ima jako puno problema sa tim krađama i pljačkama, oružanim pljačkama. Kad se upali televizija ujutro, kad čovjek ustane, ja da pijem kafu, pogledam malo te neke vesti, obavezno ima opljačkana bar jedna ta prodavnica, supermarket, taj 7-Eleven, to je kao piljarnica, recimo mala neka prodavnica svega i svačega, i to je obično oko 4 sata ujutru, znači posle ponoći, kada je to najopasnije, najgore vreme. Sad ja stvarno žalim te neke ljude koji eto tako rade u tim nekim prodavnicama za neki 15-20 dolara na sat i rizikuju svoj život. Jer u 5 ujutru ti si sam, ne znaš ko ti ulazi u radnju, svi su oni fino obučeni dok ne izvade pištolj. Kad izvade pištolj, onda je to sasvim druga priča. Evo, to je bilo sve u današnjoj emisiji, pa čućemo se sutra najvjerovatnije sa nekim novim pričama i nekim novim vestima. Sad ću se malo provrediti po pitanju snimanja. Bila je jedna kratka pauza od 5-6 dana, jer bilo je dosta posla. Sada sam 5 dana na nekom mini odmoru, na nekom slobodnom vremenu, što kažu ljudi, pa evo, bit će druženja preko YouTube-a. Sve vas puno pozdravljam.